Zovem se Miroslav Đukić iz ekipe Todor. Sin mi je Todor i na osnovu svog sina sam dao i ime mojoj ekipi. Dugi niz godina učestvujem na sajmovima, mislim od samog početka. Nekoliko godina sam bio u početku možda i prvi. Kasnije sve malo bolje, došli su nove snage, malo bolji izlagači i tako dalje i tako dalje. Prošle godine sam bio na četvrtom mestu, što je isto za mene to uspeh. Šta sam te da kažem, da kvalitet kobasice sve zavisi od podneblja i naše kvaliteta mesa, odabira mesa. Za moju peglanu kobasicu koristim isključivo juneće, odnosno ili kravlje, i kozije meso. U prethodnim godinama sam nalazio tu i tamo po neko magarence, to se da naći. Sad ove godine i prošle godine nisam uspeo da nađem, da kupim, da to ubacim. Drugo, rekao, hteo bih da kažem da je isto veoma bitna stavka u svemu ovome, u pravljenju peglane kobasice, higijena. Znači, mora biti vrhunska higijena i sam je znanog razloga, zato što nemamo termičku obradu, ona se na vazduhu suši i tako dalje. Znači, tu moramo vrhunski da budemo spremni.